Došli u novu epizodu. Danas snimamo jedan trik. To jest nije magičan. Samo je trik. Dobro, vajte svi, znate. Ali nema veze, izvinite da tamo buka za što ima. Za ovo će nam biti potrebno crčkalice. I danas u 10 sati idem da kupujem petarde. Pa možda ću da snimam vlog kako kupujem. Da. I evo. Znači ja sam najavio u jednoj igrici gdje ćemo pucati petarde. Ja sam tamo rekao ne mogu, ne znam i evo, zato će ne biti samo čačkalice. I šta ja sad treba da napravim? Imamo puno čačkalice i gledajte sad. Gledajte sada. Prvo ću da podignem čačkalice. Op. Ot, vidite. Vidite kako ih dizam. A gledajte. Čekaj. Joj ljudi, čekajte, stojite malo da soberem čačkalice. Evo sam ljudi, ja soberem čačkalice. Evo ljudi, sobrao sam čačkalice, evo probat ću još jedan put. Evo, čekaj, da ovako držimo prs. I joj, evo ljudi. Čekajte, sorry. Ljudi, izvinite se ovo. Mi je kosa ovako razgušavana, sam ustao sada. Evo sada ću prvo, čekaj. Vidite, šta je mi to? Šta? Nemam pojma šta je to. Eto je to naša svira klipa, kao ste stavite like, share, subscribe i osjećaj vi na pozdrav!